Hvala ti, baš sam lipo večer provela. Hvala i tebi. Hvala ti što si ovaj rođendan napravila nekako drugčin. Stari je prezadovoljan, a ja isto. Nek. Ti baš prekrasna. Hvala. Skoro sam zaboravio. Šta? Dogovor je dogovor. Daj, pusti, nisu potrebni emocije. Umjetnost treba cijeniti. I sama si to rekla. Znam, ali to je puno novaca. Ej. Šta je sam? Lara. Šta se događa? Čekaj. Ti letiš.